Prvi dobitnik novoustanovljene književne nagrade Beogradski pobednik je Drago Kekanović, 72-godišnji Srbin iz Zagreba, za roman Privrženost. U najužem izboru za ovu nagradu bilo je ukupno 6 romana, među kojima su i Deca Milene Marković, Smrtni ishod atletskih povreda Milice Vučković, Omama Slobodana Vladušića, 25 sati Aleksandra Gatalice i Noćna projekcija Ota Horvata. O dobitniku nagrade odlučivao je petočlani žiri. Kakav je bio ishod glasanja? Da li pobednik dobio svih 5 glasova ili ne? To pitamo Natašu Anđelković, članicu žirija Beogradski pobednik, i ona je stigla u uranak. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Mi smo imali želju i da uključimo i laureata. Da. Ali on ne živi u Beogradu, živi, kao što smo rekli, u Zagrebu, a i kaže nije dobar sa tim novim tehnologijama, pa mu to ne odgovara, i dogovor je kad dođe u Beograd da će i biti gost. I evo, ja sam rekao, ali hoću da mi vi kažete, ako možete, ili bila jednoglasna odluka. Pa zapravo jeste. Mi nismo se opredeljivali po tom principu nekakvog sada tehničkog glasanja, brojanja glasova, nikad su bili najuži i uži izbor, pa sada nekakva tačna matematika da se tu sprovodi. Više su to bili razgovori u kojima smo ukrštali naše sudove, naša razmišljanja i nekako dolazili do užih, najužih izbora i konačno do ove odluke, tako da mnogo tih činilaca. A što su vam bili kriterijumi? Kojim kriterijumima ste se vodili? Šta je morao dobitnik da ispuni? Šta ga izdvojilo od ovih kriterijuma? Pa kriterijumi su bili prosto estetske književne prirode. Prosto smo razgovarali o tome, razmišljali dok smo čitali na koji način je to prosto obrađeno kao književno delo, kakvi su tu postupci vođeni, koja je tema odabrana, što ne mora naravno da bude primarno, ali na koji način je ona vođena, koliko uspešno, koliko je tu elemenata koji mogu da ostvaruju zapravo nekakvu komunikaciju sa savremenim čitaocem, da se tu napravi jedan sveukupni dijalog koji dotiče razne tačke. Je li vam bio težak zadatak? Evo, kada uzmem u obzir sve ove koje sam pročitao, koji su bili u konkurenciji. Da, verujte da jeste. Dosta se dobrih knjiga u ovoj godini pojavilo, izdvojilo, tako da je mnogo toga bilo, uvek se osjetite onako pomalo da je možda neko tu, neću reći sada zakinut, ali zaista je bilo dosta dobrih knjiga i naš uži izbor od nekih 15 knjiga, čini mi se, to su sve knjige koje ja zaista svesrdno preporučujem čitaocima. Tu je bilo i poznatih etabliranih pisaca, ali i pisaca mlađe generacije, čak neki prvenci su došli u obzir na koje smo mi sad evo ovim izborima skrenuli pažnju, tako da je bilo dosta toga dobrog. I kako se sužavao taj izbor, zaista trebalo je onako fino te sitne neke provere odvagati i nekako smo se ipak... Evo, ja ću pročitati šta je stajalo u odluci. Žiri je istakao da se Kekanovićev roman izdvojio rafiniranim stilom, bogatom jezičkom građom, pažljivo izvedenim pripovedačkim postupkom u kojem se sustiče nekoliko glasova. Nagradu u ime Kekanovića u Beogradu primio direktor Zagrebačke prosvjete Čedomir Višnjić i on je rekao da mu je drago što je prvog beogradskog pobednika dobio Srbin iz Zagreba. E sad, koliko je ta činjenica bila važna članovima žirija? Pa, to svakako ne može i ne mora biti presudno. Naravno, mogao je to biti Srbin iz Zagreba, da ta knjiga je osrednja ili ne znam, prosto ne bismo, to sigurno nije prvi primjer. Znači, hoćete da kažete da je ispunjavao sve kriterijume, imao sve kvalitete i plus pride uz to. Tako je, pa je još uz to, evo, to je sada jedna stvar. Ako uopšte može se definiše tako. Da, koja stvara neki osjećaj, eto možda, ne znam, kod čitalaca, pretpostavljam i nadam se, neki možda podrške, nekakve topline, nekakvog tog nekog pokazatelja, upravo kako i naziv knjige kaže, prožimanja tih književnih naših dijaloga, i meni se čini da je zbog toga to dobra stvar. Ali ono što je primarno bilo, ja se stvarno nadam da će knjiga kada dođe do publike, malo je tu sad isto pitanje ovih dana, ali to će se brzo rešiti, da će naći zaista dobru reakciju, odnosno odaziv čitalaca, jer je to stvarno jedna lepa priča, malo je i neobičan ceo kontekst, ona je smeštena u srednji vek. Posljednjih godina, čini mi se da i nisu romani koji su vezani za istoriju toliko bili popularni, u nekim periodima drugim jesu. Vezana je za srednji vek, za dvor despota Đurđa Brankovića, ali je ona premrežena svim tim dešavanjima na ovim
prostorima od tog Smedereva preko Beograda do Celja, Zagreba, dakle tih nekih drugih delova Kneževine. I tu se zaista svi nekako, neke teme koje su danas aktuelne, možemo ih prepoznati u istorijskom političkom smislu. A koliko, evo kad pominjete i taj politički smisao, i ja ne mogu da izbjegnem da ne pomenem političku korektnost, koliko je ona uopšte privržena, prisutna umetnost? Evo da uzmemo u književnosti, koliko je sada ta politička korektnost morala da bude zastupljena? Pa, politička korektnost, ja ne mislim nešto mnogo lepo o političkoj korektnosti, to je sad toliko već i izvikan izraz i pitanje šta sve to znači, ali... Ne, ja vas pitam to iz razloga zato što je bila priča da vi ćete mi reći, evo, otkud ideja da se pokrene, pardon, još jedna književna nagrada, da je to napravljeno zbog Ninove nagrade i za koju su sad intelektualci iz tih krugova govorili da Nin uvek favorizuje favorite i da nekako uvek favorit dobije tu nagradu. Da li je sad ovo pandan tome? Pogotovo što su ovdje svi misli, mnogi su bili iznenađeni što je Drago Kekanović dobio ovu nagradu, jer su očekivali da će Slobodan Vladušić da dobije. I pričalo se da će on dobiti. Pa to je samo pokazatelj, meni i Drago zbog toga. Vi uvek imate do duši kad je Ninova nagrada svih ovih decenija unazad, a evo sad se i za ovu nagradu uspostavlja. Nekako, dobro, to je možda i u prirodi ljudi navijački, ali opet znamo ko će dobiti, znači ništa se ne zna i ne treba se unapred zaključivati o svemu tome. Ako ste, da, ta politička, znači nije prosto je ova nagrada i osmišljena sa tom idejom da bude oslobođena svih političkih konotacija, svih ideoloških konotacija. Pa ja stvarno mislim da hoćemo i mislim da evo se sad već po ovoj nagradi, ne samo nagradi koja je dodeljena, nego kažem i u svim ovim užim i najužim izborima, vidi da nema nikakve ideološke jednostranosti koja se uočavala. Pa dobro, tek ste se formirali. Nije bilo vremena da se formiraju klanovi i te interesne grupe koje vrše pritisak. Pazite, klanovi pod znacima navoda već uveliko postoje i to je jako loše. Nekako smo, to je, mi imamo problem načelno u kulturi, obrazovanju, čitanju, a onda na tako jednoj maloj parceli kao što je književnost, nekako smo se podelili u nekakve redove, a to nikako ne valja. Ja stvarno verujem da će se tokom godina to izbalansirati, da neće više biti takvih podela koje su vrlo štetne i mi istupamo sa tom idejom, prosto nismo zainteresovani ni za čija politička opredeljenja i ideološki stavove, čitamo književnosti. A za kompromise, aj za kraj mi recite koliko uopšte se prave kompromisi prilikom odabira pobednika, da li zaista presuđuje samo to da li koja je knjiga najbolja ili mora da se napravi neki kompromis? Pa, kompromisi su, da, kompromisi, to sad ne možete tako striktno reći, sve su to razgovori i procenjivanje određenih stvari. Vi procenjujete na prvom mestu. Ne, znate šta prvenstveno mislim? Imate, recimo, ranije je bio neki pisac u konkurenciji, svaki put mu je za malo izmicala nagrada i vi sad on dođe ove godine i bude mu dobra knjiga, ali nije najbolja, bude druga ili treća po kvalitetu i kaže ajde sad, pardon, njega da nagradimo za sve što je bio uskraćivan pre. Da, to se radilo i to prosto neko razumevanje može da postoji prema tome, ali to i nije dobro za samog pisca. Šteta je zaista kada neko za najbolju knjigu nije dobio tu nagradu, a onda posle ni za godina dobije za neku koja je osrednja u sagledavanju njegovog celokupnog stvaralaštva. To se dešava, ali prosto i publika to može da proceni, da oceni da li je to tako. Ali... Evo, prosto sad ne znam, ovdje nije bila reč o tome da se gledalo unazad, sagledavali smo upravo to delo koje imamo pred sobom. Ajde, neko ostanu stvari isto tako i za dodelu druge nagrade, da nema pritisaka, klanova, interesa grupa, političke kompromise. Pa ja zaista sam sigurna da neće biti. Kompromisa da se ne pravi, nego da najbolji dobro. Da, tako ćemo raditi. Hvala što ste bili gošće. Hvala vama.